Dakle, ideja od prošlog puta je bila da pokažemo između ostalog da funkcije mogu da vraćaju vrednost ili ne moraju. Ako vraćaju vrednost, onda ta vrednost mora imati tip. Ako ne vraća vrednost, onda funkcija se kaže da vraća void ili ti ne vraća ništa, pošto void je, jel, praznina. Funkcija može da ima neke argumente, a i ne mora, kao što smo videli ovde. I neke od tih argumenta mogu da imaju defaultnu vrednost kada se stavljaju na kraj, jel, gledalno s leva nadesno. I svi argumenti, bilo defaultni ili ne, moraju da imaju tip. Ništa od ovog ne može da bude auto, jel? I za, ovo je razlog zašto onaj auto radi kada mi pozovemo, sad ću da vam pokažem, evo ga. Zato ovo radi, zato što zna da saberi vraća integer i onda će ovaj auto da kaže ok, super, rezultat treba da je integer, pa onda auto radi. Jel? A ova ovde forma sa jednim brojem mjesto dva je kao da smo radili ovo zato što smo rekli da je ovde defaultni argument 3. Jel da? E sad, ajde vratimo kako je bilo. Poenta je bila pokazati da funkcije i njeni argumenti imaju tipove i tri tipa, tri primjera prostih tipova su integer, float i char. Imamo neke klase koje dolaze sa standardnom bibliotekom kao što je ovaj string. Imamo nešto što za sada, ne znam kako da kažem, prihvatite da postoji što se zove template, to je template za klase. Bavit ćemo se posebno time kasnije. Zašto sam poređao ovako? Zato što mislim da je ovako ide kompleksnost, jer na kraju je kompleksnost klasa koju vi morate da napišete, uvek je najkompleksnije ono što ja moram da pišem, jel? Gledano iz ugla nekog programera. I imali smo dve klase gde smo videli da moramo da pišemo ovo public. Danas ćemo se malo pozabaviti time šta to zapravo znači. Imamo te neke tipove i vidimo drugi primer klase koja ima i neke funkcije u sebi. Striktno govoreći, kada je funkcija u klasi, ona se zove metod. I sad ja sam razmišljao kako najbolje opisati klasu. Kako zapamtiti šta je klasa? Pa evo kako sam ja, kada sam učio C++, kako sam ja to na kraju došao do toga da mi je najlakše da zapamtim. Ako zamislite da imate testo, da je to memorija, i onda imate modle koje kao da alociraju memoriju, jel, što mi kažemo, ali zapravo izvadi određenog oblika neki oblik u testu, jel, ajde da kažemo objekat iz testa izvadi. I ja sam zamišljao tako da je alokacija memorije objektima kao da uzimate modlom iz testa i sad ima različitih modli za različite objekte. I to su zapravo te klase. Klase ne postoje u memoriji, one su jedan ovako, kako da kažemo, pomoćni nama element, ali ne postoje u memoriji. Kao što, jel, ta modla ne postoji ona u kolaču, ali ona je iz čega se taj na kraju kolač napravi, kao nekakav objekat, jel. Tako da je klasa modla kako se pravi
ovaj objekat te klase. Ne znam koliko ovo ima smisla. Sad to je najbolje čemu sam ja prišao, da je meni nekako leglo, jel? Ovaj, šta je fora kada kažemo klasa K i ova ovdje? Zašto ovo uporno radim? Ovaj, ova dva objekta ovdje su tipa klase, ova ovdje, klasa se zove, i ovaj, pošto su klase, oni moraju da imaju ova tri, X, F i S. I zato znamo da ne moraju da skoriste jel po redu, tako da znamo da šta se ovdje dešava. I imamo nešto slično sa, jel, imamo čovu i ovu i čovu čovu, ovaj, gde ovaj, pozivamo neke njihove metode. Ovo su metode klase ili metode objekta, jel, pošto se pozivaju nad objektom, kako se kaže, je ovaj spavaj pozvan nad objektom čova i ovaj, jel, ovo su promenljive, ovo je trebalo da pokaže da jedna klasa može da ima ovaj, promenljive i funkcije. E sad, zovu se polja i metodi ako su u klasi, ali ja sam ih uvek zvao promenljive i funkcije. Ne znam, nije mi bilo jasno zašto druga nomenklatura. Ovaj, i videli smo da imamo ajde da kažemo dva načina pristupa nekoj vrednosti. Ako je i vrednost, možemo preko promenljive, ovaj, a možemo i preko pointera, ili se kaže preko adrese, ovaj, u memoriji gde je to i stavljeno. Ovaj, gde je za njega modla iščupala keksić. Ovaj, jer alokacija memorije uvek radi tako da neki, čak i ti primitivni tipovi, može se zamisliti da imaju nekakvu modlu, samo njihova modla nije klasa, jel, nego je ono što se kaže primitivna, ali ima uvek neko ovaj, alociranje memorije čim su promenljive u pitanju. Ovaj, u svakom slučaju, to i sad leži negde u memoriji i njegova vrednost je 1 i vidimo da ako ovako napišemo int pa zvezda, onda je to pokazivač na integer, a ne sam integer. Ovaj, Krle mi je rekao da mu se svideo primer, pa da ponovim, ovaj, jel, ako divljate sa ovom adresom koju upisujete sada u pi kao promenljivu, pošto jel, ona može da se koristi kao promenljiva i kao vrednost, da kažem, iščitavanje vrednosti. Ovaj, jer ovo će ispisati adresu gde je i, a ovo će ispisati vrednost isto kao ovo i. Jel? I to je rad sa pointerima. Kada nema zvezdu, onda je pointer adresa, ovaj, u memoriji, pa je to nešto 0x385, otkud znam. Ovaj, a kada je ovako sa ovom asteriksom, što se kaže, sa ovom zvezdicom, onda je dajte meni ovu vrednost, u ovom slučaju, pošto je na i pokazivač, onda mi daj ovaj, vrednost, jel, koja je 1. I ovaj, videli smo da isto tako, kao primitivni tipovi i klase mogu da imaju pokazivače, i ovo auto će u stvari biti ovde ovako čovek pc. Moglo je ovo da piše umjesto auto pc. Ovaj, vidjet ćemo danas da je neki put lakše pisati jednu, neki put vam treba druga forma. I zašto bi vam ikada trebala ona druga forma, zašto samo ne auto i isključite mozak. Ovaj, i treba da vidimo zašto ono public nam uopšte postoji tu. Jel? Ok. E sad, ajde da napravim, opa. Ovako ćemo, recimo. I sad
Moramo da imamo svuda minimum ovako. Jel da? I mi ćemo da kažemo, ajde ovaj, da uzmem, evo, sviđa mi se na primjer onaj Jovač ova. Evo ga. Da uzmem kao primjer. I sad ćemo mi da vidimo kako će nama ovo da posluži kao osnova za današnje predavanje, ili ti ovaj, uvek je prva linija. Opa. I stream include string. Ok, ovo znam da će mi trebati. I ovako, kažemo, zašto bismo, još jedan od razloga zašto bismo organizovali, da kažem, sve ovo, ove promenljive i funkcije u klasu, je zato što vam dajem još jedan nivo, da kažemo, organizacione strukture, hijerarhije, pardon, pa možete možda bolje da se organizujete, možete i da se zapetljate, ali možete da se organizujete lepše, imate više načina i za organizaciju, jel? Jedan, ajde da kažem, način da se organizujete je da imate ove klase koje nešto dele. Pa sad ako kažemo da ovaj čovjek je čovjek u opštem smislu, jel, ovo je jedan generalni čovjek, mi možemo da napravimo, da, današnja tema je malo nasleđivanje, možemo da napravimo ajde, šta radnik ima? Ima zaposlenje, dobro, ima titulu, ajmo ovako, radnik. Kažemo, želimo da nasledimo, to se tako kaže, želimo da nasledimo klasu čovjek, ovom našom klasom radnik koju sada pravimo. Za sada samo, još uvijek nemojte pitati zašto je ovo public, doći ćemo danas do toga šta će nam i šta će nam nešto drugo ako nije public. I sad ovdje kažemo da je njegova na ono gdje radi ovako nešto. Da, lepo. I sad, ajde da probamo ovako glupavo. U smislu, zašto kažem glupavo? Zato što bukvalno ništa ne pozivam u mainu. Hoću samo da mi se bune kompajler, ako se bune kompajler, ili da ovo pukne, ok, ništa nije puklo. Znači, idealno ja sam napravio klasu radnik, ali uzeo sam celu klasu čovjek, sve ovo kao da sam copy pasteovao sada ovdje i dodao sam još ovaj string titula. I šta to znači? To znači da kao i ranije ovaj radnik može da bude pointer ovako. Možemo da mu kažemo sada sve što ovaj čovjek ima, pa na primjer godište da je, ne znam, evo lupio sam, ali možemo, pardon, kad je pointer onda mora ovakva notacija, a ne tačka. To je razlika između pointera na klasu i klase same. I evo sad, pošto zna ovaj moj editor malo da pogleda šta sam ja tu napisao, on zna i da sam taj
radnik ima titulu. Je li kažemo mu titula da je dr mr. Ajde prvo da vidimo da li sam nešto uprsko. Ok, ne buni se. I sad će nam trebati da vidimo kako mi da kažemo radnik je godišta. Radnik. E, čekaj. Ovako. Ja se izvinjam, ovako sam htio. Radnik ima titulu. Ovako. Ajmo sada da vidimo šta nam kaže compiler. Divno, ništa. I jel ima titulu drmr. Ima i godište, ima i titulu. Znači, ono što sam hteo da ilustrujem, da ako je tip radnik, onda taj radnik, zato što ima svoju ovu promenljivu titula, ima, jel, ovo može da se koristi, a ovo može da se koristi zato što radnik nasleđuje čoveka koji ima godište. I ovo je, mislim, sad ovdje možemo imati i klasu neradnik i klasu, ne znam, student, ma na tomu dođe isto. Ali, jel, shvatate organizaciono, hijerarhijski, kako može ovo da se koristi. E sad bih želeo da vam pokažem jednu, ajde da ne kažem foru, ali šta se dešava? Ja bih trebao da mogu da kažem ovako: spavaj, pošto sam pošto sam nasledio sve od čoveka. E, jel, to najviše volim, to ova spavaj. Pošto sam nasledio sve od čoveka, ja bi trebao kao radnik da mogu da pozovem i njegovu funkciju. I sad sve je to ok, ali šta ako radnik, kako da kažem, treba da uradi nešto drugo kada se pozove ta funkcija spavaj. Pa onda mi možemo ovako, i sada ovo upozorenje neće da radi. Možemo da napišemo apsolutno istu funkciju. Mislim slično. Sad ću objasniti šta znači slično. Ne mogu radim. Evo ovako će biti za radnika ova spavaj. Kad kažem isto, znači da imaju isti potpis. Potpis je šta vraća, jel vraća void, i isti broj i tip argumenata. Jel, ako je nula, i ovo je taj isti broj i tip argumenata, jel, nula, krompir. Elem, sada kada ja pozovem ovo radnik spavaj, on bi trebao ovo da ispiše, a ne ovo gore, odlično, to najviše volim. Međutim, on to neće uraditi ukoliko ja znam C++. Mora na molbu. A, ne mogu radim, Evo, pokazak da ne znam. Šta bi trebalo zapravo, šta sam ja hteo da vam kažem je, aha, da, znam zašto ovo radi. Ha, ok, dobro. Pošto je tipa radnik ova ovdje promenljiva, onda ona zna da pozove svoju funkciju spavaj, a čovjek zna svoju funkciju ovu spavaj. Međutim, ako nema ovoga, onda
će sam program da pozove onu funkciju koju ima. Međutim, ako vi, što se kaže, overrideujete funkciju, onda će pozvati ovu ovu iz radnika, a ne onu iz čoveka funkciju, i onda će umjesto ovo odlično, to najviše volim, reći ne mogu raditi. E sad, to je divno, međutim, to je neka veza između radnika i čoveka, da kažem na tu stranu. Kako radnik zna šta čovjek ima i te stvari. A može uslovno rečeno da se napravi da čovjek malo zna šta radnik ima, pa da zna iz njega da pozove. Sad, ovo nije baš najjednostavniji koncept, ali ajde da kažemo ovako. Pazite sad ovo. Ne, ostavit ćemo ovog ovdje radnika, nego ćemo reći ovako. Daj mi nešto što je tipa pointer na čoveka, zvaćemo ga pa čova kao i prošli put, ali nju radnik. E sad, ovo je, o Bože. E, ovo je legal. Ovo može da se koristi, ovo ima smisla. Ima smisla samo kod naslađivanja. Samo trenutak je. E tako. Kod naslađivanja kaže se ovako. Zbog ovog naslađivanja, jer radnik nasleđuje čoveka, svaki radnik se smatra čovekom. To bi nam trebalo biti jasno nekako iz govornog jezika. Svaki radnik jeste čovek, jel? Mislim, možemo računati i majmune i robote, jel, ali ajde malo, ako zamislimo, svaki radnik jeste čovek. I onda možemo imati pointer na čoveka, ali da je tamo specijalan čovek koji je u stvari radnik. Jel, to je kako ovo treba čitati. Međutim, sada kad pozovete njegovu funkciju spavaj. Šta mi se budi? Njegovu funkciju spavaj, on će, ja mislim, vratiti od čoveka. Jel, prvi je od radnika i drugi kaže odlično, to najviše volim. Znači, to je ovu funkciju je pozvao. Međutim, mi želimo da sama klasa, samo objekat zna, pa znaš kog si ti, pa rekao sam ti ovdje da si radnik. Nemoj mi sad od čovjeka vraćati kad si ti radnik. I to bi se popravilo. Stavimo ovako virtual. Sad ću odmah pokazati i objasniti čemu to služi. Samo da pokažem da radi, pa ćemo onda da vidimo. Jer ako ne radi, da se ne brukam. Jel, i evo sada i drugi put kaže ne mogu radi. Jel, oba puta kaže ne mogu radim, jer mi imamo dva radnika ovdje. Jel, ako pogledate, imamo dva puta, o Bože, dva puta napisano ovdje i ovdje imamo nju radnik. Što znači da mi realno imamo dva radnika. I ono što se dešava sada ovdje, zašto s ovim virtual radi, bez virtuala ne radi. Postoji jedan koncept sa klasama i sa funkcijama koji se zovu virtualne funkcije. I te virtualne funkcije kažu, ako me neko nasleđuje, kao što ovdje nama ovaj radnik nasleđuje čoveka, i ako ima istu virtualnu funkciju kao i ja,
ti je stavio u tamo neku tabelu, to se zove virtualna tabela, jel, gle čuda, ovaj, ali stavio neku tabelu, ovaj, koju funkciju ja u stvari treba da pozovem, da li iz čoveka ili iz radnika. I ova virtual kaže ovo ovde, jel, zato moraju da budu iste, da, da ovaj, kompajler zna koju funkciju na koju lepi. Ovaj, lepi, kako da kažem, kojom je zamenjuje, ovaj, kad se override. Ovaj, tome služi ovo virtual ovde. I onda možete, jel, i ovaj radnik ovde zna da je, da, da spava kako radnik spava, i ovaj ovde, jel, ovaj, zna da spava ovako kako se spava, i sad možemo da probamo ovako, aj, nećemo redefinition, nego nju čovek, evo da vidimo kada, ovaj, čisto da smo sigurni da radi, da će išta pozvati ovaj, ovog čoveka, jel, vidimo da je treći koji je tip baš čovek, on kaže odlično, to najviše volim. Ova dva se jave kao, kao radnici. E sada, ovo je ovaj, ovde ovo public sad počinje da ima, da ima smisla. Ovo ovde public, hoću da kažem, ova linija. Zato što sve što je public će i klasa da nasledi, zapravo treba sam pokazati ovde, jel, u čoveku, sve što je public u čoveku će i ova klasa da nasledi u svoj public. Ovaj, i pride to što će da nasledi, može bilo odakle da se koriste, vidimo i godište i titula da su public, pa mogu da se koriste odakle god. E, ali ajde da kažemo ovako, kada želim da sakrijem malo promenljivu i da ajde, koji još atribut čovjek ima? Ima, ajde kažemo da je to string, ne znam baš dalje kod svih string, nemam pojma. JMBG. Ok, to svaki čovjek ima. Ovaj protected znači da ja ovdje ne mogu da ga koristim ovako kao što mogu i ovaj, kako se zove, kao što mogu ovaj public. I to mi sad ovaj, kako se zove, editor i vrišti ovde, ali ajde da vidimo kako izgleda to u kompajleru. Ili, ajde evo da vidimo i kako izgleda, koji ja ovde imam. A, G++, aha, 9. Ok. Jel, evo ovako se GNU compiler buni. Tako da je slična, sličan je output. Ovaj, ajde, više volim ovaj. Ali, kaže, ne može to sad tako. On je protektor, on je zaštićen. Ne može ovako da se koristi. Ovaj, sad postavlja se pitanje, a šta će vama onda promenljiva koja ne može da se koristi? Za sada, ajde da kažemo da ovaj JMBG stavimo sa ovom donjom crtom. Sad ću za trenutak da objasnim zašto. A da kažemo da je JMBG u stvari funkcija koja vraća string, ne uzima nikakve argumente i kaže vrati ovaj JMBG. Ovako. Ok. I sad mi ovdje kažemo, možemo recimo da kažemo da jedan JMBG radnik. A, ovako.
I možemo da pozovemo funkciju. Šta smo sad dobili? Zašto preko preča naokolo bliže? Zato što sada ako pogledate ne možete nikako da postavite ovaj MBG iz polja. Mislim iz maina, na primjer, kad kažem s polja. Mislim van klase, van objekta. Ne možete da ga postavite, ali možete da ga čitate. Mislim, ajde čisto da vidimo što će vratiti. Ja mislim da vrati nula. Nisam siguran. MBG radnika, aha, da, može, string je, zato je prazan string, a ne nula. I sad, vi biste voljeli da možete da postavite MBG radnika. I sad ima kod MBG jedna stvar koja je, kako da kažem, iz realnog sveta dolazi. Samo po rođenju taj MBG može da se postavi. I mi bismo onda trebali nekako samo po rođenju ovog objekta da postavimo MBG na nešto, evo nalupeto sam, nešto ovako. Možda bi bilo adekvatnije da je kako se zove, da je na random i da je broj i ostalo, ali ajde ovako nam je, kažemo, hoćemo sada da mi postavimo mi smo recimo ta služba koja postavlja brojeve i nemamo random, nego se ovako postavlja, mi ručno to radimo. Pokazat ću veoma uskoro i kako na random. E sad, ovo naravno da ne radi, ali ajmo da vidimo šta kaže kompajler zašto ne radi. Ako pogledate, kaže kandidati za konstruktora su ova tri koja je nabrojao. Jel? I nijedan ne zna kako, šta da radi s ovim argumentom. To je ukratko šta ova poruka ovde kaže. Malo komplikovano, ali to kaže. Šta to znači konstruktor? To znači ako napravimo funkciju koja se zove isto kao klasa mbg jednako ajde ovako ćemo Recimo, on će ovo sada da prihvati, ali samo za radnika, neće za čoveka. I nama bi čovek trebao zapravo da ima, šta više, ne prihvata sada radnika bez JMBG. To je ono kao mora da se proslili. Ajmo i tu grešku da vidimo kako izgleda. Da, kaže zahteva jedan argument, a nije prosleđen jedan. I možemo i njemu da kažemo ovde nešto isto nalupetamo. Međutim, ono što bismo voljeli, vidimo sad ovde da prođe. Ali nama se to ne sviđa. Zašto nam se to ne sviđa? Vidimo sad, MBG radnika je ono što smo napisali, ali ne sviđa nam se zato što bi čovek trebao da traži u stvari MBG, to je njegov, kako se kaže, property. I on bi trebao da nam traži taj MBG, baš da ga eksplicitno zahteva. I ajde stvari ovako ćemo. I kažemo, pa dobro, možemo da uradimo najgluplje moguće. I da kažemo, ja, treba mi novi komp u pomoć. Ovako. I kažemo, pa dobro, nek je njegov konstruktor radi apsolutno istu stvar.
I ovo je skoro povalidno. Međutim, bunit će nam se kako sada, pošto smo, šta kaže, ajde da vidimo tu grešku. Najbolje da se vide greške kompajlera, pa da mi iskomentarišemo šta to u stvari znači tu. Kaže, constructor for radnik must explicitly initialize the base class. Šta to zapravo znači je da je ovaj čovjek, dok mi nismo napisali ovaj konstruktor, imao svoj defaultni konstruktor koji je u stvari bio ovo. Ništa pametno nije radio, ne uzima nikakve argumente i ništa ne radi, ali postoji, jer to je način da se alocira memorija za objekte neke klase. E sada, kada smo mi napisali neki konstruktor, ovaj defaultni konstruktor rekao, ok, važi, ti hoćeš tako, znači onaj default ti ne treba, i onda se ovde radnik buni kako pošto čovjek nema defaultni konstruktor, ima samo onaj sa argumentom, ti moraš da mi kažeš kako ja sad taj argument da prosledim. E sada, ajde da malo ovako alternativno napišem ovaj trenutni kod. Evo ovako, pa vidimo da je sada isto kao funkcija. Ok. Znači, konstruktor je funkcija koja ima isto ime kao i klasa sama. Isto ime, da, nema ne vraća ništa. Znači, nema ovdje returna i ne piše se void, zna se da ne vraća ništa, ali ima neki broj argumenta sa tipovima i oni mogu da imaju defaultnu vrednost. E sada, mi kada hoćemo da kažemo radniku, pošto jedan čovjek može da ima, svaka klasa može da ima više konstruktora na različite načine da se konstruiše, i način da kažemo radniku koji od tih konstruktora da koristiš čoveka je da kažemo ovako, dvotačka čovek od j, i ovo će sada ljudi ovako, reći će mu koristi ovaj konstruktor i prosledi mu ovaj argument koji ja dobijem, a ti mu prosledi. I onda će čovjek da postavi, ajde isto i njega da formatiram na isti način, pa da vidimo da je to baš isto. I onda će ovaj čovjek ovdje da se pokrene, mislim kao konstruktor njegov će da se pokrene, on će ovo u JMBG da stavi J. Međutim, sada nama će i radnik da JMBG stavi u JMBG stavi ovu vrednost J, pa možemo ovako da kažemo, ajde ništa da radi. Samo ti ovog čoveka koristi, ovaj njegov konstruktor sa argumentom, i jesam ja nešto zaboravio da zatvorim? Nisam, valjda. Ajde vidimo šta kaže kompajler. Ura. Dobro. I vidimo sada da iz radnika koji prima, iz radnika kao konstruktora koji prima jedan argument, smo rekli čovjeku kako da on inicijalizuje svoje stvari. Svoje stvari mislim na svoje promjenljive ovdje funkcije, i to kojim konstruktorom, i onda smo rekli ovdje može da ima ovdje može da ima još nekog koda. Ajde, možda je najbolji da ima konstruktor radnika ovako, a ovo da je, ajde jednu po jednu liniju da vidimo sad zašto ovako kad ubacimo dobijemo nekakav output.
Vidimo da svaki put kad se pravi radnik, mi imamo konstruktor radnika se jel pozove i ovaj, jel te, imamo dva radnika i jednog čovjeka, što znači da imamo ovdje tri objekta sve ukupno. I ako to isto uradimo, na primjer, u čovjeku, evo da vidimo šta ćemo da dobijemo, kojim pardon. Ja, ajde, molim te. Evo, koristimo to što je UTF-8 ovaj, stringovi i terminali sve po redu. E, i sada vidimo za ovog ovdje prvog čovjeka, to je nama ovaj ovdje. Samo malo. Evo, ovo ovdje sada u kodu, to je nama ovaj ovdje deo u gdje je? Evo ga. Ovaj deo u terminalu. Možda je lakše ovako, čekajte. Evo. Pa da znamo gdje nam počinje. Znači, ovo je sve o prvom ovom radniku. I sad kad pogledamo u terminalu, znači to je nama, sve je ovo. E sad vidimo da se prvo pozove konstruktor čovjeka, pa konstruktor radnika, pa mi onda nešto radimo ovdje, jel sa ovim... Na ovome se pozove prvo konstruktor čovjeka pa radnika, pa mi postavimo vrednosti i onda iščitamo šta ima, jel pozovemo i tako to. Ovaj, i vidimo da po pozivima konstruktora, znači prvo se alocira ovaj, šta treba u memoriji za čovjeka kada mi pozovemo konstruktor radnika, pa se onda alocira za radnika šta je potrebno. I ovo ostalo je jel, ono što sam već pričao da može radnik da koristi ovaj, promjenjive iz čovjeka. E sad, samo sekunda. E tako. Sada, čemu služi, ajde još jednom da prođem kroz to, čemu sada ovo protected služi. Sa jedne strane, mi iz maina ne možemo da ga pozovemo. Vidjeli smo da ako ovdje napišem radnik, pardon, mbg jednako nešto, ja ovo ne mogu da uradim. Ali nije skroz ono sklonjen od sveta. Opa, šta se ovdje dešava? A, ja se zaglupio? Ajde pa ono, onda. E, ne to, ne to, jau, da li ja nisam se čuo? Dobro je, spašen. Elem, protected znači da klase koje su naslijedile našu klasu čovjek isto imaju kao da se copy-paste ovdje, protected ovaj std string mbg i mag. I zato ovo radi između čovjeka i radnika, a napisano na jednom mjestu, a možemo da uradimo jednu ovaj, drugu stvar. Zato da arg mbg na primjer ovako i da kažemo mi da postavljamo
ćemo da postavljamo taj JMBG. Sad ne bi trebalo da se postavlja, ali sad pošto sam već napisao ovu protected i JMBG getter, kako se zove, da napišem i setter. Zašto je ovo getter? Zato što ovo iz objekta kao get uradi ovog JMBG, a ovo uradi set. Jel? Zašto mi radiš ovo? Šta se događa? Mislim da moj editor želi da prekinem. O, Boga mu. A, hoće li? Evo, iščistio se. Dobro. Ovaj. I sada možemo, jel, da napišemo dve funkcije za ovu, da imamo tri stvari što se tiče jedne promenljive, znači samo tu promenljivu koja je protected, da imamo void funkciju koja prima jedan argument i onda nam setuje tu promenljivu, i jedna koja vraća i ovaj tu promenljivu, ali ne uzima nikakve argumente. I s ovim mi sada možemo da uradimo nešto kao što je čuva, pa setuj taj JMBG na ovako nešto. Razlog, znači ajde, ovde je ovaj compiler, zadnja reč istine, jel, ako compiler kaže da može, onda može. Inače ignorišete šta ja lupetam. Ovaj, zašto bi sada pravili ovako? Ovo je jako jednostavan primjer nekog ovaj JMBG i neke promenljive koja ima ovaj, jel, ovo je getter, ovo je setter funkcija za tu promenljivu, i ovo je sama ta promenljiva koja je protected, a ova dva su public. Razlog je da se zaštiti, jer ovaj, na primjer, JMBG kod nas ima neka pravila kako se generiše, koja su ovdje mogla da se provere u ovoj sad ovaj proveri pravila za generisanje MBG. Znači, mogli smo ovdje da imamo nekoliko još linija koje, jel to, provere da li ovaj argument uopšte dobar. Mogao je taj argument možda da bude broj. Ovaj, ali u svakom slučaju, ovaj, sad sam želeo da stvari činim jednostavno. Pa ovaj, to je razlog zašto bi neko želeo da ima getter, setter i promenljivu, zato što možete da nametnete dodatna pravila, dodatne, ono, da kažemo, limite na ove, na primjer, stringove, na ove jednostavnije tipove. Ovaj, to je recimo jedan od primjera, ali ovaj, taj primjer bi trebao da vam zapravo ilustruje čemu služi ovo public, ovaj, čemu protected. Ovaj, public i protected su apsolutno isti ukoliko se koristi iz samog objekta ove klase čovjek, znači iz njegovih funkcija, ili iz ovaj, klase koja nasleđuje ovog radnika. Međutim, nije sve jedno ukoliko se ovaj, koristi van njih. I ovaj, ono što sam hteo da vam pokažem je da jedan pointer na, to se kaže base klasa, to je ona koja se nasleđuje, i to je kod nas ovaj čovjek, i ima ona izvedena klasa ili ti klasa koja nasleđuje čovjeka kod nas, ovaj radnik. To znači base i ova osnovna i izvedena klasa, ovaj, su ovaj čovjek i radnik. Mi možemo da imamo pointer na osnovnu klasu, a da u njoj se zapravo alocira za izvedenu klasu. I ukoliko imamo funkcije, to se zove override, ovaj, funkcije koje vraćaju isti tip
virtuelne su i imaju isti broj argumenata i tip jel, tih argumenata, onda ove sam čovjek kao pointer, hoću da kažem ovo spavaj, će znati da od pravog, da li od radnika ili od čovjeka pozove. To je trebalo da bude ovaj, ono što bi ja voleo da se zapamti od danas. Ovaj, toliko o tome i pošto je dugačka, kompleksna tema za shvatiti klase, koje su jako bitan koncept u ovom C++-u, ovo ćemo očigledno raditi kroz nekoliko jel, ovaj, lekcija i iteracija, tako da ovaj, bit će ovdje recimo i šta private radi, a ne samo public i protected. Ovaj, tako da imamo, klase će biti ovaj, u narednih nekoliko lekcija, to ovaj, moram da obećam, i ukoliko nije baš leglo ovaj, ovo danas, razumem, sve se nadam da ću kada vam nađem drugačije primere, drugačije poglede na ove konstrukte klasa, ovaj, nasleđivanja i ovaj, virtualnih funkcija, da će to nekako vremenom da se složi. A dotle ću ja da se trudim da vam nađem ovaj, primere koji malo imaju smisla za datu tematiku. U svakom slučaju, toliko o tome, hvala vam na pažnji i doviđenje do sljedećeg ovaj, do sljedećeg praćanja, ali da, ovaj, vidimo se i izdržte. Znam da je teško s klasama, ali izdržte.